za vikend idem u Vranje. Mislim... Molim? Pa, šta ti kažem, tako mi je rekao čovek, ja ne mogu da ga... Deca nam nisu tu. Znači, imamo 2 nedelje za nas. Znaš kad negde nismo izašli, ja i ti? Danica, ja znam. Znaš kad se nismo posvetili jedno drugom? Pa znam, znači, ti meni dolaziš sad, saopštavaš pred vikend da ti ideš u Vranje. Znači, možda sam ja sa tobom htjela u Novi Sad. Vodi mene u Vranje. Hoću ja sa tobom. Dobar, Danica, kako da tebe vodim u Vranje i vozim direktora? Pa šta? Pa kako? Šta ti ja smetam? Pa mislim, ne smetaš ti meni, nego kako će direktor to da prihvati? Pa daj, molim. Pa stani, jel... Čekaj, šta kao? Direktore, izvinite, molim vas, moja žena kaže da je zapostavljena zbog vas, pa znate kao, ja moram nju da vozim u Vranje, ono, da vidim Vranje. Kaže, htjela sveta da obiđe. Pa nemoj da se smiješ, to nije smiješno. Znači, ja konstantno radim na našem braku, ti se... Posao, pa jel imaš neko? Jel imaš neko da radi? Ja dolazim na vrijeme kući. Znači, ako kažem dolazim u 3, moje radno vrijeme se zna. Od 8 do 3. Tvoje se nikada ne zna. Znači, svaki put mi dolaziš sve kasnije i kasnije, ja ne mogu ni da planiram. Pa znam, pa šta da radim? Pa jel imaš neko na tom poslu da radi sem tebe? Pa ne. Znači, ili si samo ti tu glavni magarac koji kada god nešto zatreba ili kad god nešto treba da se vozi, Borko je tu. Znači, Borko ide, ti si tu požrtvova neki. Znači, nemoj, Borko, molim te, nemoj mi te priče, idi izađi. Znači, idi izađi, sada sam stvarno ljuta. Znači, ajde, molim te. Danica, znači, idi, znači, Borko, neću da trpim izgovore, ljuta sam. Postoji mogućnost da možda stvarno i ne odem, razumeš, potrudit ću se, daću sve od sebe. Pa da, ali veća je mogućnost da ti odeš, šta da radiš? Pa šta, kako ću? Vrati lupi, jednom mi reci, neću, planirao sam sa svojom ženom da odem, ne znam ni ja. Super. Hoću da idem na Zlatibor, hoću da idem na vikend, ne znam ni ja gde. Jebote, muž si mi, čoveče. Pa jesam, ali dnevnicu 60 evra, jesam ja u braku ili nisam? neba, razumeš? Pa ne, pa nije, znaš da pare nisu problem. Znači, znaš, znači sve može da se iskalkuliša ako hoćeš. Pa nisu, razumeš, ali treba te pare se zarade, shvata. Stigao si. Jes. Vrata mu je otvorio neki muškarac i čini mi se da su se poprilično srdačno pozdravili. Ono što je naša kamera u stanu zabeležila je bilo stvarno zanimljivo. Dobro, Bojana, šta ti je? Što si ljut? Šta ti je sad, Bojana? Jer ti znaš da nisi došao ovog vikenda da bi ovo posljednji susret i naš posljednje viđenje? Pa, eto, došao sam. Mislim, tu smo sad. Izvini. Mislim, znam što hoćeš da mi kažeš, ali... Znaš da to nije ni malo lako, mislim. Da, znam da to nije ni malo lako, ja te razumem u potpunosti jer te volim i značiš mi puno. Ali znao si ti od samog početka, mi nismo malo u vezi, mi smo 1,5 dana u vezi, znao si na samom početku u kakvoj si situaciji, u kakvoj sam ja situaciji. Iz razgovora koji smo snimili, zaključila sam da su njih dvojica ljubavnici. I meni nije potreban dečko samo za seks, meni je potreban dečko za nešto više, da osjetim tu nežnost prema njemu, da osjetim ljubav prema njemu. Dobro, Bojana, jel ti misliš da ovo između nas je samo seks? Šta je te? Pa očigledno da jeste samo seks. Zato što ja tebe trebam da molim ili ti ne možeš da ostaviš svoju ženu dragu kako ti već to želiš. Kako smo pričali, što se ne razvedeš od nje? Jesmo tako pričali? Vidim da se u razgovoru pominje Borkov razvod od Danice, zajednički život, ali i nezadovoljstvo, pošto ne mogu da provode više vremena zajedno. Jesam, Bojane, obećao sam ti da ćemo da se... I da budemo zajedno i obećao sam ti da ću da se razvedem, ali nije to lako, mislim, znaš, moraš da me razumeš. Dakle, nije ti lako za dana, ti nisi mogao da se razvedeš u žena, a meni si obećao pre 1,5 godina da se razvedeš. Pa kako, Bojana? Kad imam decu. Pa znaš kako? I tad si imao decu. Ko će mene da razume? Razumijem te u potpunosti, ali ti si znao samo na samom početku naše veze kakva je tvoja situacija, kakva je moja situacija. Zamolio sam te, uvijek sam te voleo... Ti si sam, shvataš, ti nemaš obaveze u životu. Mislim, ja znam da tebi nije lako mene da razumeš, ali moraš, zato što nije ni meni lako što trpim sve ove laži. Mislim, volim te strašno i strašno bih voleo s tobom da proživim ostatak mog života, mislim, i ne znam da sam bio iole pametniji, mislim, ne bi se ni ženio. Ali, znaš, takva je situacija sada, ja tebi mogu samo da obećam da ću se potruditi da u skorije vreme stvarno sve reši. Ne moraš ništa da obećaš, ti što si, znači za 1,5 dana nisi to ispunio, stvarno mi je žao, ne moraš ništa da mi više obećavaš. Sve što si obećao, to su samo obećanja luda radovanja, ništa drugo.
nešto učini po tom pitanju. Učini nešto po tom pitanju. Ne vidim koji je to problem kod tebe toliki. Učini nešto po tom pitanju. Ti si imao decu, znači na samom početku znao si da sam ja sam, znao si da mene nema ko rasprečava, ja vodim svoj život, ja sve imam sam, ja sve plaćam sam, niko od mene ne zavisi, ni od koga ne zavisim. Znači kako smo se dogovorili da ćemo tako smo mogli da živimo, u stvari ti to nisi ispoštovao. Ja razumijem tvoju situaciju, ali razumij ti moju situaciju. Ja tebe ne želim da viđam samo jedan put, dva put nedeljno, ja tebe želim da imam svaki dan pored sebe, da delimo tu, ne znaš, da mi pokažeš da ti je u stvari stalo do mene, da ti značim nešto, kao što u stvari ti ćeš normalno biti otac svoje dece. A ti shvataš mene? Jel mi malo razumeš? Ja ovdje shvatam da samo ti gledaš svoju stranu priče i ono što si ti ispričao. Ne, naravno, ja sam te trpeo godinu i po dana i trpim ti dalje jer te volim. To radim sve iz ljubavi, ali u stvari ti meni govoriš da me voliš, a ništa ne preduzimaš po tom pitanju. Znači nisam ti u nijednom trenutku zabranio da ti vidiš svoju djecu ili da ti nećeš biti otac, ali jednostavno sam uradi nešto po tom pitanju. Pa šta treba da uradim? Da bi, eto... Razvedi se. Da se razvede? Razvedi se. Ti misliš da je to tako lako da uradim? Za godinu i po dana sigurno si mogu 5 puta da se razvedeš, samo da si želeo. Znaš šta, to nije tako lako. Moje male dece i braka od 5 godina, ja ti kažem, ni malo nije lako da je tako. Ti ćeš biti otac i posle razvoda toj tebi neće to uskratiti. Ja jednostavno želim da budeš ti sa mnom kao što su svi dogovorili. Svaki dan, svaki dan. Dobro, nemoj da se bez veze, glupo bi bilo sad da se svađam ozbiljno. Mislim, ne znam, ono, došao sam, tu sam, gde sam, razumiješ da smo sada... Da, posle tolikog obećanja i svega ti tek dolaziš. Danica, šta je ovo? Možeš da mi objasniš, Borko? Reci ti meni šta se dešava. Samo mi reci ko su ovi ljudi. Sreza ljubav, srećo! Jel da? Da, ljubav i sreza ljubav došlo! Reći mi, poslednji puta. Aj, Bože šefa, nećete nigde da izađete. Nigde nećete da izađete. Znači neka vidi cijeli svijet šta ste odgajili. S kim sam ja 5 godina provela. Šta mi udaraš čovči, šta je tebi? Šta se dešava ovdje, ja ne satam ovo ništa. Gde si bio za vikend? U Vranju sam bio, čovče, vezi sa šefa, sam ti objasnio. Pa objasnio sam ti, rekao sam ti šta ide. Kako te nije sramota, što ne kaže ženi istinu sada? Što je ne kažem istinu, pa kažem, u Vranju sam išao. Šefa si ti vozio. Borko, Nemoj da mi cepaš duks, molim te. nemoj da mu cepam duks. Ako cepat ću te cijelog i dan. Danica. Znači da me varaš sa ženom. Da me varaš sa ženom. Ali ja te ne varam, uopće šta je tebi, pa šta se dešava? Ma šta je listina, kaži vam šta se dešava, pa što me guraš, majka? Molim? Nemam dečka, odakle tebi to? Borko, dečka, Odakle tebi? šta si mi napravio od života? Ništa, šta sam ti napravio, šta si? Molim? Ja sam mislila da me Pa voliš. volim te. Stopu! Volim i tebe i tu decu i porodicu našu volim, šta se dešava s vama? Kako možeš, sačekaj, kako možeš da kažeš da voliš porodicu kad te dečko stiska da ih ostaviš? I rekao si da ćeš da ih ostaviš kad deca porastu, pa da ideš sa njim srećno da živite Naravno do da nije kraja istina, života. uopšte ne shvatam čemu Pogledaš me u oči, lažeš, da će bar, nemoj da budeš toliko, reci mi u oči, priznaj jednom u životu Ima da ti priznajem, pa ja nemam ono šta... Ništa tu nije istina. Ja sam tebi paravan. Kakav paravan, čoče, pa ja te volim. Pa ja te volim, čoče, pa ti znaš da bi sve dao za tebe i za porodicu. Što me udaraš? Ma muka mi je više od svega ovde! Muka mi je mene neko shvata! Jel sada neko kako je meni ovdje uopšte, u ovoj celoj situaciji? Jel neko mene čoveče pita kako mi? Jel celo život debila glumim, šta je s vama bre? Šta se svima ljudima ovdje dešava bre? Koga napada? Ajde izađite. Ja ne svatam, jel mene neko pita? Da! Imam vezu, imam dečka! Sam se po prvi put u svom životu! Ne mogu više! Šta me udara? Ti majka! Kako si se oženio, imaš lepu ženu, imaš decu? Zašto nisi srećan? Šta će tebe dečko? Pa sad si rekao da imaš dečka, ali istina Majka, ja sam takav ceo život. Šta si takav? Od kada ceo život? Kako to ja nisam primetila? Hoćeš da dobiješ još više Imaš dečka. Da. Imaš dečka. Neka te tuči, neću te branim više. Prsi treba da te Cijel život farsa, 5 godina, alo, deca. Ajde mene što si iskoristio. Iskoristio si decu. Danice. Iskoristio si decu. Danice! Danice, stani! Pre svega moram nešto ti kažem. Mislim da ovo nije trebalo na ovakav način da se završi. To je Tebi da ti nisi bio
Zbog čega si te ljude zvala? I to uopšte ne znam, zbog čega si njih zvala za bilo šta? Čekaj, došlo bi jednog dana do toga, da, došlo bi. Došlo bi i rekao bi ti. I razveli bi se. I razveli bi se, da, to bi tako izgledalo, šta? Pa i obećao si ovako i onako da ćeš... Pa eto vidite, jel znate sad kako to ispada? Jel znate sve? Jel sam obećao? Će bude? Kako ti Jel nije znate sve? sramota Pa šta ima da ne bude godinu sramota? već to radiš? Jer nas što se vas dvoje, što se uopšte, svi vi mesite. Marko, zaboravi njih! Maš koga Ja ti sam zaboravi? tu! Jel to traje? Otkad traje? Jel to i pre braka? Jesi pre braka znao da si Jel i pre braka to traje da voliš muškarce? Ivana, mene niko ne shvata. Spavaš i sa mnom s muškarcem! Alo je jedan! Sa mnom i sa muškarcem, znaš ti O tome si mislio da deca porastu, a? Pa ja sam Pa da im želeo ideš sa uzoran dečkom otac na da budem. roditeljstvo. Da budeš uzoran otac! Znate Pa ti šta? tako šta pričaš? Ja- Uzoran otac sa dečkom! Ja ako to Znači, jesam. sad ćeš da kako Ja ćeš da ako- kažeš deci? Kako ćeš da kažeš Što deca imaju, Sine, moraju ko je znati. ovo? Šta deca moraju da Šta moraju da znaju? Što uopšte? A što ti, mislim, slušaj, to bi ti saznao. Ženio, ako si tako mislio, što se ženio? Mene niko odavde shvata. Jel mene bilo koje što da kažem sada najiskrenije? Ma koga sam bre to obrko? Oca si u grobu. Pa šta me briga za oca u grobu? Boli me bre, me boli za sve bre. Hoću ja svoj život da živim bre. Ne ceo moj život da živim. Ba šta ti mene udaraš Ti stalno? to život. Ma šta je s tobom? Pa vidiš. Ma šta je s tobom?